jeste potpuno. Leđa, leđa Vujo. Mislim od ove dvojice što su bila. A dobro, tu je i Deki je tu. Šta? I Deki je tu. Pa igrao je i prošlu utakmicu. I u Jajincima je igrao. Aha. Gega. Thank you.
Nemoj pred. Maks napred, Špić. Sad će ovdje u gužvu, je li ga? Pogledaj! Digni glavu, bre! Uj, dobra je. Dobra, dobra. Bravo, bravo. Mislio sam da je jaka. Mislio sam da je jaka, da neće da stigne loptu da uvati. Dobro, dobro, primi je, ali je dobro primio. Dobro, dobro. Thank you.
šutno na gol ili je centrirao. Čega? Pa nije jedno ni drugo. Ja mislim. I daleko od gola bilo. Dva metra od Nemoj, Bani. Vojča, Vujo, pazi, Vujo. Jao, Vujce. Mislio da će da ga ruši. Priđi, bre! Ako je. Pa dobro. Ravnopravno je, nije. Igraj, bre! Ma daj, bre! Bravo. Sam si, Božo. Ne mogu da verim. Kakve su to? To gala nije u živom zidu, nije mi jasno. Napred lopta, bre! A što čeka, bre? Pa ne razumem, evo šta sam. Dati im loptu, jeftin, ali jeftin. Pavlaka, Pavlaka igra! Pavlaka! Nemoj daleko. I'm on one.
minut. Šta? 17. Što se otišao tamo, ova strana prazna, skoro pogleda. Sva trojica se nabili tamo vidi. I Vuja, i Maksi. Može kroz sredinu da prođe. Aj malo ti izađemo, ej! Stavi loptu, bre. Gledaj. Sada imaš ruti, sada ja. Alo, bre! Debilo, bre. Samog čovjeka. Pogledaj ga, ne sme da mu kaže. Treći put već
šutiraju loptu. Drugi sprat. Ja, brate, mili. Pazi leđa. Buja igra. Ajde Boži, daj sam je. Ajde Neco! Dobar šut, biš dobar centar šut, jak. Da, da, dobar. Joga. Gledeš, nije pipnu loptu, on je gledao gde će da vrati loptu. Pošto nije gledao kako se priča. Dobro.
bova tim. Vidim da, naš, prošli put kad sam gledao, to je bilo ozbiljnije. Bova tim. I o, a i pola koji igraju su povređeni. Opet sam čovjek. Stalno sam čovjek u kaznenom prostoru, čovjek. Ne prate. Evo opet sam. Opet sam. Opet ispred Cvele. Cvele iza njega. Ne prati ga Cvele. Zane, primi je sam, brate, mili stoj. Jeste uštopu im u loptu. Šta ga sad čekaš, je van terena je. Benices. Benices. Mesto ili smešta?
Mesto se zove Benices. Nešto Jonijan. Jonijan Arhijes, tako nešto. Daj bre, sudija, jesi ti lud, jebote. Žuti mu karton daje. Bože, budale, jebote. Znači, ovaj ti izbacuju lopte iz terena, ne daje žuti karton, a ovom da žuti karton za lopte. Ajde, brate. Iša na lopte. Maro, zove se Pasas Mare Partners. Evo, hoćeš slike? Evo ti, Maro. Peti minut. Sve na Pavlasu, na Pavlasu idemo, ajmo! Gde? Češće zbre nazad. Što sam teo da kažem, i to nije za šut. Do? Do Havas. Ma, desetak, 12 km. Možeš da dišeš, jeli? Filozof. Ne znam koji utakmicu, isto je on bio. A kaže, čekam, kaže da... Da, jest, kaže, jest. Čekam, kaže da bitne lopte. Da, da. Thank you.
Ćete loptu, bre, ljudi, nemoj to da se Evo opet sedmica. Opet sedmice, pogledaj. Da, da. Teče, tu si. Bravo!
sudije. Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Pogreb, sad si svirom. Što ti ne mašeš sudija, bre, tamo penalije? Što se praviš ludije? Ma da, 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 pričaj mu priču, samo. Ja vidi roditelji na palma. Kao teatra. Idemo bre bliže.